Međutim, kada se desilo 24. marta, da je došlo do bombardovanja, ja sam, na našoj televiziji je bio jedan Kajron, koje je onog gde je pisalo, da svi rezervisti koji imaju ratni raspored se jave na svoj ratni raspored. Ja sam bila spremna jer tada sam, videlo se to, kad je pala na Lađevce bomba, sve se znalo, se nije bilo svetla. Ja sam krenula put ka Srne, tamo gde je moje zborno mesto. Odatle sam tu noć, dobili smo bojevu municiju i krenuli smo put Kosova. 4 dana smo putovali, krijući se od NATO aviona, ali smo dovezli tenkove. Mi smo ona nevidljiva brigada 252. oklopna iz Kraljeva. I onda, od tog 24. marta do 28. kada smo stigli u jedno mesto, u podnožju sela Volujak, prvi neki moj utisak je bio to jutro. Sam u jednom momentu ugledala put i iz tog puta su počeli da izlaze ljudi. Kolone. Šta je sad, misli puške na gotov, s kolone izbeglica. Među njima deca. Međutim, kako je Srbin kao Srbin? Po prirodi mnogo dobar čovjek. Vojska što je imala onih SDO, oni su davali toj deci taj SDO, ko je imao keksa, nešto da ima, i prvo smo bili stvarno u čudu, mislim, nismo znali šta se dešava. Te izbjeglice su negde nestale na putu prema Đakovici. Ja sam bila raspoređena u prvom bataljonu kao interventna u sanitetu. I onda dolazi jedne noći, imali smo puškaranja neka, ali jedne noći u oči 2. aprila, znači, u stvari 2. april je bio posle 12 noću, bili smo u jednom selu Poljanica, neko je tamo negde na položaju opalio jedan svetleći metak i avioni su nas poklopili i gađali su jedan kamenolom. U tom kamenolomu su nastradalo puno vojnika koji su bili sa otvorenim prelomima, butne kosti poizletale, znači puno ranjenika. Samo što sam zbrinula te ranjenike, čini mi se, nisam se ni spustila ovako da odmorim. Jutro je već svanulo, 2. aprila na Grebniku, inače vojska to zove Višnje, gde su nekada bili radari, bila je naša tenkovska, jedan deo našeg 1. bataljona. Kad su trebali da popunjavaju gorivo, tada su nas bombardovali. Padale su kasetne na sve strane. Ja sam 9 puta išla na taj Grebnik. Izvlačila mrtve, ranjene, izvlačila tehniku, ono što sam mogla da, onako kao neko ko je laik, ja ipak ne znam da izvučem tehniku, ali sam znala da pokažem ovako, da taj tenk treba da ide ovako pravo. Izvukla sam svoje ratne drugove koje sam samo noć pre toga išla da izvršim popunu sa prvim zavojem.